Ćao, ovdje Mare. Usađujem se ja tako jedno večer i na TikToku naiđem na Serbijana kako streamuje jedan od onih Minecraft Coins challenge-a. Ljudi, ako vam nije teško, bacite like na stream. Rekao, ajde da ga malo trollam pa mu spamnem Creepera. Najviše lajkova poslao. Je za crveni krst. Kako se usre? Ajme meni! Našla sam mu fuks, ali ne običan, već fuks deluxe, fuks deluxe. Šta se jebo? Ajde, Marconi! Sin stare navike na njih. Toga tuče kropi. I tako dođem na još bolju ideju. Da ga pustim da se malo nafarmuje i onda da pokušam da ga ubijem. Mora da ga ubije, Vajo. Ne! Za malo. Daj! Za malo. Ne! Markonix, bato moj, šta si ovo poradio ovdje? Markoni, hvala puno još jednom na velikom giftu, veliki pozdrav za tebe, jesi mi dobar. Markoni, jesi poludeo, brate moj. Pa sudeći da prvi pokušaj nije baš uspeo, nakon nekog vremena desila se neizbežna prilika da pokušam opet. A ljudi, hoćete sad da izbacim na trenutak samo tabelu da vidite kako izgleda, brate, tabela za lajkove. Sad ćemo da napravimo i to. Rekao sam sebi, Mare, care, sad je startuj. Evo ovako. Ne! Pa Markoni! Joj Markoni, pa de me nađe sad, vidiš da štelujem da mi pokažem ljudima ko je koliko bacio lajkova i ti, brate, u tom momentu money gun. Sve što smo skupili ljudi, metal i sve, brate, ne znam, malo pre sam nekako uspio da ostanem živa, ali sad si me bange, brate. Ovo stvarno jeste bilo bugarski od mene, ali moj cilj je ispunjen. Ubio sam Serbijana. Daj mu jedan dijamant, Ovdje žali. je pao to da ja mislim da sam išao u ovom pravcu i negde, ko zna gde sam ja otišao, brate, sad ćemo da vidimo. Markoni, hvala ti, bato, za Diamond, ali prvo Markoni, ljudi moji, je poslao danas 2 mega jaka TNT-a i sad me počašćava ovdje sa nekim Diamondom. Hvala ti, brate. Volite, brate, hvala puno. Eto, donirao sam Serbijanu za 2 bureka. A kako bi Markoni sutra imao za kiflu, možete da posjetite moj Patreon, na kojem možete novčano da podržite kanal uz mesečne pretplate, ko voli nek izvoli. Ne, daj da pojedemo ovaj neki krompir, slali ljudi moji. Ne! Za malo. Markoni! Opet ti, bato moj. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada, bye bye!